ako se ne varam, a ne varam se, utorak 1. mart, gotova je ta prestupna godina i više nije 29. februar. Neki moji drugari su stavili ko 15. ko 16. rođene. Dobar dan, doktore. Dobar dan. Miroljub Drašković. Danas ćemo, Boga mi, da pričamo o temama koje... Ajde, kad god nešto pričamo o nekim bolestima, kažemo nažalost, ali ajde, možemo i tu da kažemo nažalost, u nekoj vrsti ekspanzije, hemoroidi, šuljevi, sve što se tiče tih problema, za početak našeg druženja, prvi put ste ovde, kako vam se dopada ovaj ambijent? Neobično. Jel jeste? U kom smislu? Neobično. Spontano, neobično, lepo, da ne kažem primamljivo. Prvi ste koji je rekao tu kvalifikaciju primamljivo, mada se svi ovako dosta lepo osjećaju da kucamo drvo i niko nije imao protiv ovako jednog skromnog ambijenta. Znate šta, doktore, možemo mi da pijuckamo kafu i da to na izgled bude ovako jedna opuštenija varijanta nego što ste možda i vi navikli, ali su važne poruke, važne teme. Mislim da pričamo o ozbiljnim stvarima. Vrlo ozbiljnim. Hemoroidi su epidemija. Toliko je to rašireno da možemo reći da je to epidemija. Naravno, ne mislim na klasičnu epidemiju i ružno bi bilo i stručno, ali toliko je to masovno. Od nas nekoliko ovde u studiju, svaki drugi ima neki problem sa hemoroidom. Ili se sretao sa tim problemom? Sebe nikako ne mogu da isključim iz te priče. Ja sam prototip, valjda model, mogu da vam budem maneken u tom smislu, znate što dugo sedim, manje se krećem, imam taman dovoljno godina da uđem u tu kategoriju rizičnih i tako dalje. Pričat ćemo o tome, ali da kažemo da ste vi specijalista, e sad ima ono sve što ja ne razumem, mnogo, cidr... A to nije ni bitno. Ali specijalista opšte i vaskularne hirurgije, to je ono najvažnije, tako da, dragi gledalci, izvolite šansa u 16-tercu. Za razliku od naših fudbalera, koji kad dođu u tu takvu šansu u 16-tercu, pa prilično ne umeju da se snađu, pa ispromašivaju sve što, a vi nemojte da promašite. 265-0485, to svi znamo, tu pesmicu, broj telefona, javite se, uključite se odakle god da zovete, ovo je globalna tema, globalna epidemija u pitanju, tako. Naši gledalci se javljaju baš tako globalno. Baš mi je drago. Tako da znate. Doktore Draškoviću, ajde da krenemo od prvog, da se fokusiramo, da pogodimo tu centar mete. Šta su zapravo hemoroidi i zbog čega nastaju? Koliko je to sve učestvo? Rekao ste da je sad u formi neke epidemije. Ko su te kritične kategorije ljudi, žena, dece možda? Hemoroidi su proširene vene ispod sluzokože završnog dela debelog creva, odnosno čmara. Kao što viđamo ono na nogama proširene vene, taman tako se prošire vene i ispod sluzokože debelog creva, odnosno završnog dela debelog creva i čmara. I sad, u zavisnosti od stepena uzapredoliste bolesti, te vene mogu biti toliko proširene da ispadaju napolju. Ili su proširene unutar debelog creva i u zavisnosti od toga mi kvalifikujemo stepen hemoroidalne bolesti od prvog do četvrtog stepena. Znači, apsolutno isto ono što se prošire, kako se prošire vene na nogama, tako se prošire vene, a razlozi zbog kojih se prošire vene ispod sluzokože debelog creva su zaista, zaista mnogobrojni. Moram da kažem da je genetika nesumnjivo prisutna. Genetika je, kao i u svim bolestima, prisutna, ali za nastanak hemoroidalne bolesti postoji jedna, ne varijacija, ne mogu reći anatomska varijacija, ali neka specifičnost vaskularizacije koja doprinosi da se lakše razvije hemoroidalna bolest. Mislim da bi to bilo jako interesantno da objasnimo da je to jedino mesto u organizmu gde se arterija direktno uliva u venu. Znači, hemoroidalna arterija se direktno uliva u venu. Nema ono kao što je u prirodi arterija, pa arteriole, pa kapilari, pa obrnuto. Venski kapilari, pa male vene, pa vene. Ovde je spoj direktan i to je taj arteriovenski šant. Postoji jedan zalistak ili da kažem ventil koji treba da pušta krv samo onda kada treba hemoroidi da odrade normalnu funkciju. A ako taj zalistak ne funkcioniše, krv stalno utiče. I stalno je visok pritisak u tim venama, one se šire i razvija se hemoroidalna bolest. Šta utiče da do takvog procesa dođe? Mnogo toga, pre svega genetika. Jednostavno nasledi se slabost zidova vena, nasledi se slabost tih šantova i onda tokom života
dolazi do širenja tih vena. To je ono što kažem, genetika, nezaobilazna. Možete vi da radite šta god hoćete u životu. Ali upisano tamo negde. Negde je zapisano i to je to. Kad tad ćete doći do toga da nemate hemoroide, nego imate bolesne hemoroide. Ako se ne ljutite samo... Čekajte, ja se sad kao laik moram ta potpitanja. Bolesni i zdravi. Postoji hemoroidi koji su bolesti, jel? Naravno. Upravo sam to hteo da kažem. Bez hemoroida nema normalno funkcionisanja čmara. E, dobro. I sad moramo ovako. Tu smo da poštujemo i naše gledalce. Ja vidim svetli mi lampica koja kaže, Nenade, neko čeka pored telefona. Nećete više čekati. Izvolite, pitajte. Odakle zovete? Izvolite. U programu ste. Ajmo, ako može, samo to malo brže. I mislim da bi bilo lepo da imamo po minut za pitanje i za komentar. Još jednom, vidim da mi je uključena signalizacija koja kaže da imamo neko pored telefona. Još jednom, jeste tu? Ako niste, doktore, slažite se da povremeno uključujemo gledalce, jer konačno tu smo zbog njih, ili tako? A naravno. Rekli ste o hemoroidima. Nema normalno funkcionisanja čmara bez hemoroida. Oni su neophodni za normalno funkcionisanje čmara. Taj sfinkter koji zatvara čmar je kružni mišić i on nikada do kraja ne bi mogao da zatvori izlaz. Tako da vene koje su sa unutrašnje strane, hemoroidalne vene, u tom trenutku kada se sfinkter skupi, dođe krv i hermetizuju čmar. E, kada stanja i bilo šta dovede do toga da veličinom te vene budu nadrasle normalu, jedno normalno stanje prelazi u bolest. Znači, hemoroidalno stanje prelazi u bolest. I onda to klasifikujemo prvi, drugi, treći, četvrti stepen. Znači, nema normalnog funkcionisanja. Mi bi uvijek bili mokri ili bi ispuštali gasa da nema hemoroida, hemoroidalnih vena. Ali kad pređu u bolest, eto nije dobro, onda pređemo u drugu krajnost. Vi, izvolite. Ajde da pokušamo sada sa uključenjem, izvolite. Halo? Ja sam ti zovem iz inostranstva i htio bi nešto gospodina da pitam u vezi sa hemoroidima. Izvolite. Ja sam pri 30 godina, 30, 35 imao problema i doktor mi je preporučio, ja sad ne znam da li ću se dobro izraziti, to je kao gorenje hemoroida. Da idem da ih pržim, jel'i? Aha. I to sam uradio. Prži. I onda, o to sam uradio kod jednog specijaliste, jeli, i od tada više nikad nisam imao problema sa tijem. I imate pitanje sada? Ja imam, je li to normalno taj proces, je li, koji sam ja prije 30 godina napravio tim gorenjem? Odakle mi zovete? Molim? Odakle zovete? Ja zovem iz Ciriha. Iz Ciriha. E, pa dobro, ste to radili u Švajcarskoj ili ovde negde? Ne, u Švajcarskoj. E, dobro. Pa jeste razumeli, doktore? Kako da ne? Verovatno je rađena ili sklerozacija ili nešto na tu temu. Imali ste puno sreće. Ili hemoroidalna bolest nije bila neka uznapredovala, tako da ste imali puno sreće. Obično te procedure, kako narod zove spaljivanje, može biti i neko podvezivanje, su prolazne dobre procedure i kasnije se opet javi problem, jer se uzročno ne reši problem. Gospodin kaže da je od tada nije imao ni... Ja kažem imao sreću. Je li tako? Ja sam to rekao da imao je sreću. Reći ćemo da je metoda, čitao sam, naravno informisao sam ovako, zaista samo informativno, to je nešto što se mnogo dugo uči i još više se praktikuje u praksi. Ali pitat ćemo i pričat ćemo o toj nekoj metodi koju vi sad u ovom trenutku zastupate, ali negde malo kasnije ćemo da to... Čak i čini mi se da sam našao tu animaciju gde ćemo to moći da vidimo kako to izgleda, ali samo naravno u formi animacije. Gledao sam i neke slike koje nikako nisu prijatne kada se vide svi mogući poremećaj tog tipa. Ja se vama zaista divim kako se uspevate da se izborite. Naravno, sve nikome ništa tu nije jasno od nas laika, ali pretpostavljam da je to vama odmah sve kao na dlanu i odmah znate šta vam valja činiti, je li tako? Pa jeste, jeste. Koliko vrste ima hemoroida ako smo izdošli do toga? Pa imamo, to se može generalno podeliti, ali to je
uslovna podela unutrašnjih spoljašnjih hemoroida. To je stvarno uslovna podela. Unutrašnji hemoroidi su unutrašnjosti anosa, odnosno debelog creva, spoljašnji po obodu, što se vidi. Ali kad god su ti spoljašnji hemoroidi naglašeni, znajte da ima problem i unutrašnjih hemoroida, jer tu postoje međusobne komunikacije, tako da sa proširenjem unutrašnjih hemoroida počinju i spoljašnji hemoroidi da budu značajno veći. Ali hemoroidalna bolest je jedna globalna bolest. Ne znam da li znate, ne postoji životinja koja ima hemoroide. Nema ih, jel? Znači, u životinskom carstvu ne postoji ta bolest. Vas da pitam, šta mislite, zbog čega? Pa vjerojatno zato što još nismo naučili kuce mace da sede za računarom. Nismo ih naučili... Ne, Dari nas je zeznuo. Jel jes? Dari nas je zeznuo, jer jedino čovek hoda na dve noge. I čitava težina. Nije mi se taj Darwin od početka nešto dopadao. Nešto ga i osporavaju sada. Osporavaju ga, boga mi, žestoko, ali to je jedna filozofska tema. Pa jeste, ali svakako uspravni stav čoveka je doveo do toga da čitava težina organizma se prenosi silom zemljine teže prema dole, a tu stradaju odmah vene na nogama, vene male karlice, one koje... I još kad se dodaju mnogi razlozi, tip ovako kako živimo, kako se hranimo, što ste pomenuli. Mislim, nije palo na pamet da je Darwin umešao svoj prst. Nas je zezno, da, jeste. Odličan ugao i nikad mi nije palo na pamet. Nikad mi ne bi palo na pamet. Nismo majmuni, ali imamo hemoroide. Duplo, dođi, ja to bih nekako... doktore, sad sam mi stavio na tešku muku da ne smijem da to kažem onako ko bih inače rekao. Ajte vi, dobar dan, izvolite. Izvolite. Prekinuo se. Dobro, ništa strašno. Mislim, uključit ćemo vas onoliko puta koliko vi uspete da se probijete do nas, pa ćete postaviti neko pitanje. Dakle, ovako ide pitanje, ja ću da idem po ovom spisku, vi ste mi malo pomogli, ja moram... Pa znate šta, najteže je, najbolje bi bilo sada da neko sedi preko puta vas koji je strašno tu verziran, pa da sučelite mišljenje, tako, što možda i ne bi bilo loše jednog dana, ali za sad ću da pitam kao laik. Ali odmah da vam kažem. Kažete? Možda i nije. Zato što ja sigurno vam kažem da 90% hirurga malo znaju o tome, jel? O tome. A kad uđemo malo dublje u priču o metodama lečenja, pogotovo im savremeni metodama lečenja o kojima ste vi pročitali, jesam ja vama pomogao, dao smernice, a vi ste se dalje informisali. Kad uđemo dalje u tu priču, ja vam tvrdim da možda 1 od 100 zna ili je čuo za to o čemu ćemo govorimo o hiruzi. Čujte, ja sam to naučio, znači da sam u prednosti. Tako, apsolutno. Znate, tužna je priča kada vam pacijenti ispričaju mnogo više o metodi nego što, na primjer, znate da vaše kolege znaju. Pritom, ja sam sasvim slučajno zadnjih godinu dana samo privatnik, od kad sam otišao u penziju, inače radio sam u velikoj bolnici, u Medicinskoj akademiji, gde to je bila jeres priča. Sad više nije, ali... Ove metode o kojima ćemo pričati, stvarno? Da. A što da sedimo oče kad ne moraju? Da, prvo je to ponuđeno tamo. Međutim, verujte, ismejali su toga kolegu koji je to preporučivo, doneo taj aparat i onda je došao, pošto je znao da ja imam privatno, znači da je kod mene privat. I mi smo krenuli pre 5,5 godina. E, to je sistemska bolest. Kao što su i hemoroidi i lečenje hemoroida je sistemska bolest. Neko se doktore javlja i sada ćemo naravno ponovo pokušati da uspostavimo vezu. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, odakle zovete? Dejan, ovdje iz Beograda zovem. Dejane. Da vas pozdravim i da kažem dobro je što imate takve emisije i sagovornike, tako da ljudi mogu iz iskustva profesionalca jednog da znaju šta bi nešto preduzeli. Pozdravim par ljudi koji imaju problema sa hemoroidima, pa sam htio samo pitam doktora, čisto znači šta od hrane je preporučljivo, a šta ne preporučljivo za ljude koji imaju problema sa tim? To ja mogu da vam kažem. Ljuto! Ljute papričice! Mjelin! Šalim se! Ali ste... Pa kako da se ne našli? Šta vi mislite? Halo? Halo, tu sam. Šta vi mislite? Ili biste mogli sami da date odgovor na to pitanje? Pa dobro, ipak čovjek stručno, znači mislio sam za... Ajde, prepustit ćemo doktoru da odgovor. E, da. No, mislim da li smeta pasulj, da li smeta grašak i tako to. Šta je preporučljivo, šta ne. Sad ćemo da čujemo.
preporučuje ono što ne smeta. Malo jeste, šalimo se, ali teško je dati odgovor na to pitanje. Verujte, neke banalne stvari neki ljudima smetaju. Banalne stvari. Ne možete da zamislite. Tačno, ljudi tokom više godina ili decenija mučenja sa ovim bolešću, ovim problemom, izdiferenciraju. Smeta mu ova kafa, ako je popije, tog časa prokrvari. Da ne pričamo o čašici alkohola. Ako pojede grašak, ima probleme. Tu su raznorazni refleksi koji postoje u organizmu i generalno... Je to neka vrsta intolerancije na... Molim? Je to neka vrsta te intolerancije? Jeste, pa to su neki refleksi koji postoje i to Bog sveti može da uđe u trag. U principu treba izbjegavati ono što smete. I pre, na primjer, operacije, naravno i posle operacije. Pitaju mene, doktore, smijem da popijem čašicu rakije posle operacije hemoroida? Dobro, li ste pili pre toga? Pa jesam, kaže, i mnogo mi smetao. Tvrdim vam da će mu i dalje smetati. Tvrdim da će i dalje smetati, ali dajte da učinimo da našim činjenjem nešto pomognemo da ne krvari, da ne ispadaju hemoroidi, da svaki dan, svaki trenutak života učinimo lepšim, komfornim, ne da stalno strepimo od nekih iznenađenja koja su fascinantna, da vidite, čujete priče u ordinaciji. Zamislite vi čoveka koji predsedava, neću reći vladom, ali nekim velikim skupom. I osjeti da mu je nešto mokro dole. I obuku možda svetlije pantalone. To govorimo o krvarenju. A zamislite damu koja sedi i drži sastanak u nekoj velikoj banci i strah i trepet, a ima trombozirani hemoroid. Koje može da se... Ima trombozu hemoroida ili ima fisuru analnu ili tako. Ja mislim, to su takve stvari gde malo i pamet se u trenutku iščaši. Ne može čovjek normalno da funkcioniše. To hoću da kažem, ako ima taj problem. Tako da tu smo da pomognemo. I valja ga odmah rešavati. I sad ćemo pričati malo o prevenciji, o tim nekim stadijumima. Vi ste već rekli da ih ima 4, je li tako? Ali sada vi, izvolite. Halo. Slušamo vas. Ja bih samo volio da vam malo ubrzamo. Halo, izvolite. Dobar dan. Malo brže samo, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite, odakle zovete? Zovem iz Republike Srpske, Brčkog. Iz Brčka, izvolite, iz Brčkog, izvolite. Iz Brčkoga, Republika Srpska. Slušamo vas, gospodine. Htio sam da postavim doktoru pitanje, imao sam... Molim? Vi pričajte, samog sebe slušate. U toku rata imao sam ovaj... pojam hemoroida. I? Prehladio se i bili su mi hemoroidi na debelom crijevu. Išao sam doktoru i dao mi neke lijekove. Dobro. I posle toga, prilikom lijekova i mažanja masti debelo crijevo, spalo je, sad mi se ponekad pojavi kad prehladim se. Mm-hmm. Na debelom crijevu kao malo... odebljano kao otok i to dan, dva i prođe i nema više nikakvih problema. Šta je pitanje? Išao sam na snimanje i rekli su mi da nije potrebno nikakva operacija i tako. A to se pojavi možda u godini dana jednom ili nijednom prilikom. E, toliko. Odlično, vi ste isto srećan čovjek. Čuli ste ovo? Imao je sreće, tako? Imao je sreće. Odnosno još uvijek ima sreće. Ne da ima sreće, nego očigledno da mnogi pacijenti ovo povezuju. Znate, u ordinaciji često čujete ovo. Kad se prehladim, onda ja imam problem hemoroida. Kako je to veze? Kod muškaraca ima strahovite veze. Zato što ta prehlada, znate šta mislim, prehladi bešik, u stvari to je problem prostate. Prehlada kod muškarca, kada priča o ovim stvarima, znači da je došlo do uznemiravanja prostate. E, kada limfna drenaža prostate i rektuma debelog creva, odnosno čmara, se sustiče tako da su to refleksi koji se prenose. Imate problem sa prostatom, vama se čini da imate problem s hemoroidima i obrnuto. Pošto, eto, toliko godina koliko sam u svemu ovome, mogu vam reći stari, iskusni urolozi. Naravno, ja sam to učio od onih sa ovoj medicinske akademije, nikada nisu hteli da rešavaju problem prostate dok se ne reši problem hemoroida. To je apsolutno. Imaš hemoroide? Da.
prvo to reši, jer se onda. Pa onda dođe da vidimo šta je stvarno prostata. Jer to je tako ukršteno da je nekad to jedno zamešateljstvo iz koga je teško izaći. Ali sasvim sigurno je lakše rešavati hemoroide nego operisati prostatu. Tako da, definitivno, da. Kažem, to je iskustvo tih starih urologa koji tako razmišljaju i verujte da je to dobro razmišljanje. Doktore, toliko se naši gledalci javljaju, tam vi ne vidite, iza vas je ta lampica, samo se pali. Ali vas vidim. Vidite meni kad ja zasvetlim, znači su pala sjelica na neki način. Ajte vi, naravno ćete vi postaviti pitanja, a doktor, ja ćemo, ovo je prvi put jeste, ali posljednji put nije da se družimo, uvršćemo ovo kao neku praksu. Pa ćemo imati vremena da se postavimo do detalja, ovako, na to ne žurimo, je li tako? Naravno. Ajte vi sad, odakle vi zovete? Dobar dan, iz Kragujevca. Kako je u Kragujevcu ovog jutra? Pa onako, kao i sud. Nema kiše, ali oblačno i tako. E, kako vas muka muči? Hvala Gospodu Bogu, ne muči me sada, ali kao, hoću nešto da kažem u dve rečenice. Kao mlad čovek, imao sam strašnih problema. Recimo, morao sam, kad pođem iz Beograda za Kragujevac, jedno 50 puta da stanem, jer tako mi je jedino sam mogao da izdržim bolove. Ali sam poslušao tad jednog lekara, što kaže doktor urolog, koji mi je rekao, pa tako kad ja sam živio u Batočenu u Kragujevcu, ako moram da idem u WC, a nemam gde da se operem, ja sam morao da se vratim 20 km kući da bi se oprao. Znači, tu je higijena, dobro što nikad alkohol nisam pio i samo eto to da zahvalim Bogu što mi je sad tako dobra. Inače, to, hteli su iz vojske da me otpuste zbog tih problema. Eto, to je nekako samo od sebe nestalo i sve, ali, kažem, strašne su te stvari. Eto, toliko. Hvala vama što ste zvali i hoćemo da formiramo klub Srećkovića danas. Da, i ovo je srećan čovjek. Kako je moguće, ajte sad, ajmo tu priču. Kako je moguće da se ne stane samo od sebe? Ja mislim da je ovo što sam sad pričao, upravo, da je ovo... ilustracija toga, ja? Pominje čovjek urologa. Onda mu je urolog rekao to što mu je rekao. Rešio je on probleme. Da li on stajao zbog problema sa šuljem ili sa problema, odvratno problemi sa prostatom? Mislim da je morao da ide u WC zbog druge stvari, ne zbog guze, nego zbog onog naprijed. A dobro. Doktore, sviđa mi se što pričate srpski. Ozbiljno vam kažem. Da nas vidi, naši gledalci razume. Ajmo brzo da vidimo te hemoroide. Ajmo da ih pogledamo, da bismo se možda danas upustili u tu animaciju koju ćete pričati. Hemoroidi krvare, bole ili trombozire. Samo da kažem, broj dva, nećemo operaciju laserom, to je nešto drugo. Broj dva o hemoroidima, piše animacija, broj dva za našu režiju. Doktore, ja bih volio da vi to malo dok gledamo, to ćemo tamo da gledamo i evo, gledamo sada, to su, evo piše lepo na srpskom. Evo, spoljašnji hemoroidi, evo, unutrašnji hemoroidi. Vidite, spolja su ovi spoljašnji, koji uglavnom nisu predmet našeg interesovanja. Evo na ovom preseku, tačno se vide proširene vene. A ovo je mučenik, ovo je jedan... Mučenik. Koja je u karakterističnoj pozi? Mučenik. E, taj nije baš Srećković. Da ima kosu, čupovi kosu. Čupovi kosu, da to jako boli, ili tako? Pa jeste. Ne boli, boli kada ima neki tromboza, boli. Aha. Tromboza. Evo vidimo ovdje te unutrašnji i spoljašnji, je tako? Da. Ovo je presek. Evo pogledajte ovo gore, svetlo crveno, odatle se krvari. Evo ih unutrašnji hemoroidi. Ajde da kažem, ovo je neki drugi stepen. Na ispred. Treći stepen, kada su značajno veće, četvrti stepen. Kada ispadaju, jel? Kada unutrašnji hemoroidi su van, kao što vidite. Jel se, to već faza kada se mora operativno rešavati problem? Treba se lečiti. Ili se leči. Treba da se započne sa lečenjem. Aha. A koja vrsta lečenja, to se u postupku pregleda, dijagnostike, kontakta. Uglavnom, hemoroidi drugog, trećeg stepena već zaslužuju pažnju lekara da, u smislu da se nešto terapijski preuzme. Ovo smo brzo pokazali i ja sam se potrudio da nađem, ajde da kažem, prihvatljive animacije, jer one realne, ne bi, pretpostavljam, voljeli ljudi to baš da gledaju. Pa i ružne. Pa je, nikako nije lepo, ali svakako to vama ne znači praktično
da li je lepo i ružno, navikli ste da to, to ta, tako kako jeste. Tako. Ima i tu lepote. Mnogo je lepše operisati žensku guzu nego mušku. Pa definitivno, doktor. Odlučeno, čak razmišljamo da podignemo cenu operacije muškarci. Ili da damo popust, možda je bilo bolje popust. Kome? Ženama. A, to je bolje. Mislim da je to bolje. Doktore, pričate stvari, eto, ja samo smijem da pomislim, a vi ste hrabro kažete i, Bože moj, mislim, tu ste u prilici da iznete sva svoje stavove, sva svoje mišljenja, da. Svako ima pravo, a imate i vi, naravno, pravo na svoje razmišljenje, izvolite. Halo? Halo, dobar dan. Odakle vi? Iz Istočnog Sarajeva. Istočno Sarajevo, i šta kažete? Pa ovako, ja sam dosta mlad, imao problema, 20 kusur godina, kad sam imao sa... ne znam tačno reći, ali crijevna fisula, spominjuje sada gospodin doktor. I imao sam nešto poput čida između analnog otvora i polnog organa i to je puklo. Ja sam otišao doktoru, on je rekao da je to ta crijevna fisula i da je operacija, da bi bila operacija komplikovana, da ako mi se ne bi više ponavljalo, da nema potrebe za nikakvim zahvatom. Meni se to nije nikad ponovilo. Da li može da se ponovi i ukratko doktor da mi kaže šta je to bilo i koji je uzročnik? Mada je već pričao uzročnik. Hvala. Hvala vama na javljenju. Koliko sam shvatio, vi ste imali, verovatno i sad imate perianalnu fistulu. To je komunikacija debelog creva, znači unutrašnjosti debelog creva sa spoljašnjom sredinom. To što pominjete čir između čmara i polnog organa, to je znači izvodni mesto gde se ta fistula, taj kanal, otvara s polja. Imali ste neku upalu, verovatno u analnom kanalu, ta upala je probila prema s polja i praktično to je jedna komunikacija koja, kažem opet, vi ste opet srećan čovjek i ovaj čovjek srećan, ako posle toliko godina sve je to mirno, ne postoji. Tako da sreće. To nikada ne znači da ste izlečeni do kraja. Uvek može da se obnovi ta infekcija i da taj kanal, ajde da kažem, tunel kroz vaše tkivo oko rektuma ponovo oživi i da neka upaliza zove i da ponovo imate i bolove, i crvenilo, i prljavu sekreciju. Pitali ste za lečenje, ako se to desi, postoji operacija kojom se to rešava, da se taj kanal otvori, da se izdrenira i da se pusti da sam spontano zaraste. Tako, to su malo veće operacije i malo drastičnija trauma. Ali su neophodne, ne? Pa ako se kod ovog pacijenta to obnovi, treba rešavati. Inače, to su neke, dosta česte ta patologija perianalne fistule, odnosno analne fisure. Nismo možda planirali da govorimo o analnim fisurama, tim rascepima na sluzokoži debelog creva. Verujte, toga ima sve više nego svaki drugi pacijent ima analnu fisuru. Ja sad moram da kažem nešto što sam možda propustio na samom početku današnjeg izdanja. Ja ne znam kog po redu, ali nekoliko godina mi pijuckamo kafu ovde svako jutro od ponedeljka do petka, od 10 do 12. Pozdravljamo sve gledalce od srca i one koji su od danas sa nama. Novi televizija u pitanju. Dakle, dobrodošli ste u ovaj program. Jednako kao i gledalci BN televizije koji su od početka sa nama zajedno emitujemo i distribuiramo ovaj program. Jednako kao i naša televizija iz Beograda. Dakle, ovo jeste jedna vrsta globalnog programa u tom smislu, regionalno svakako. I kažem još jednom, dobrodošli ste, javite se. Ako niste do sada primetili, evo sad upravo ide telefon za uključenja. Svi ovi brojevi, nažalost, žao mi je što sad moramo to da kucamo, jer smo se tako razcepali, ali 2650485, ono na kraju, to je najvažnije. Vi ćete već znati da ukucate ovo ispred. Za sada imamo tu jednu liniju. Možda ćemo imati više, mada, doktore, kad pogledate, mi smo se dogovorili da pričamo o nekim temama i kažem, sve ono što ne budemo danas stigli, stići ćemo u narednom druženju, pa onda onom tamo iza i tako dalje, tako dalje. Tema je zaista ogromna, važna. Globalna kao i vaša televizija. Globalna kao što i vaš rad celog života bio i svaka vama čast na svema ono što ste postigli, dostigli. Konačno, znate šta, imam jednu temu o kojoj ćemo možda pričati, ali u okviru čitavog vašeg rada. Kako je moguće da lekare penzionišu jednako kao i neke druge kategorije radnog naroda, kada ste vi sad u najboljim, da tako kažem, najzrelijim godinama, sa najviše iskustva, ceo život ste radili, učili,
praksu imali, što je najvažnije kod ljudi koji se bave vašim poslom, humanim, da bi onda slovom zakona rekli, ja sad ne možeš više da radiš, prijatelju, kući, idi pecaj. Ili želite da vam kažem iskreno? Ne, ne želim. Da vam kažem ono što bi trebalo da kažem. Ne, treba, ne, pazite, ovo je televizija istine. Za vas koji prvi put gledate ovaj program, mislim pre svega na ove naše Crnogorce, dakle, ovo je televizija istine, pravilo jedno jedino postoji, svako ima pravo na sopstveno mišljenje i nećemo nikoga da vređamo, da svako može da se kaže ume da radi, ne ume da radi, ali nećemo, ono, znate, kvalifikacija, ona vulgarna i tako da je, to ovde ne prolazi, konačno gledano si deca, pa nema smisla. A ne, ništa, nego sam samo mislio... Ne, da li nije da... za vas uputstvo, nego za naše gledalce. A da, a prvo mog penzionista, mislim da vas pitam, hoćete li istinu da vam kažem ili ono što bi voleli da čujete? Ne znam koliko ćemo... I ostaje da se o tome pričamo. Pa, da, da, ajde kažite mi, ako možete da mi kažete u par rečenica, što da ne? Evo, ja sam već 14 meseci penzionista i pukovnik od Medicinske akademije. Nisam penzionisan po slovu zakona, po potrebi službe. Ja nikome tamo nisam bio potreban. Tako je na kraju ispalo. Sa tolikim iskustvom mislim. Da, jeste da sam ja imao želju u suštini da idem, da ne pričam detalje zbog čega, ali onda se našlo slovo zakona da po potrebi službe mogu da idem u penziju. Sa 53,5 godine ja sam postao penzionisani pukovnik, doktor medicinskih nauka, primarius. Ima još koje čega, vi ste vidim tu čitali na internetu, znate, ja ne bih sad pa, pričao ništa, ja sam ali suština je da ja nikome nisam trebao, ako nikome ne trebam, ima gde trebam, postoji imam ja svoju privatnu firmu sa svojim ženom koji ste doktori. Zašto je to tako, doktore? Pa meni je ispalo super. E sad, ja mislim da nije u redu, da država koja tako radi, da nije u redu. Ja lično mislim. Jer ja tu kuću gde sam sve ovo naučio, i gde sam postao neko ime i specijalista, gde sam naučio zanat, ja stvarno je volim. E, da li je to u redu, to nije pitanje o kome ja treba da razmišljam. Ja naravno da razmišljam, ali ne treba da sudim. A bilo je, nažalost, bilo je i takvih koji su hteli da sude o tome na jedan ružan način, u smislu da to nije po zakonu što vas pukovniče šalju u penziju. Nije po zakonu. Pa ja nisam kršio zakon, ja ga ne donosim. Meni je ispalo sasvim solidno i lepo dobiti penziju sa 53 godine. Je lepo, pogotovo što možete da se bavite tim poslom. Možda na unosniji način, govorim u materijalnom smislu, u odnosu na Vojnomedicinsku akademiju, ali to ima svoju harizmu, raditi u jednoj velikoj bolnici, raditi vrhunsku vaskularnu hirurgiju, menjati aorte, raditi bajpaseve i sve. E, to što sam verovatno znao dobro da radim, ali to baš nikome ne treba. I kad shvatite da ne treba, onda vi odete u neku vašu mikrosredinu i tu lepo funkcionišete. Spontano, lepo, baš kao što je u ovom vašem studiju i baš onako kao što i vi ovo radite. I verovatno se lepo osjećate. Divno. E, verujte da se ja lepo u ovoj novoj ulozi osjećam. Lago bih kad rekao da mi ovo predstavlja neki napor i opterećenje, pa naravno, lakao bih. A svaki posao treba tako da se radi, ja mislim. Da ne bude opterećenje. Naravno, svaki posao mora da ima opterećenje. Vi ste se pripremali, čitali. Sa velikim uživanjem. Naravno, ali to je deo posla. A najbolji je posao koji nije opterećenje. Ali, doktore, ako ste otišli sa 53 godine, sa to je ogromnim iskustvom, ko će sad te vaše mlade kolege, koji su tek samo zakoračili u tu priču, rekli ste da mnogi hirurzi nemaju pojma o nekim metodama... Govorimo o THD-u. Govorimo ne još o THD-u, govorimo o nekim ljudima koji su došli tamo i sada naravno da treba mladima dati šansu. Ali zašto niste vi kao u formi savjetnika, u formi starije kolege, prepunog iskustva, bili tu još neko vreme da budete u toj funkciji, da ih uvodite, da prenesete svoje znanje? Niti mi je ko nudio, niti bi i da su nudili pristao. Ja mislim da je to normalni sled. I pritom da vam kažem, ne mislim ništa ružno kolegama mojim sa kojima sve. To su mladi, potentni ljudi koji su dobri hirurzi, koji će tek nešto, neke pijedestale dostići, neke nivoe u životu, u hiruškom i ljudskom. E sad, ovo je sasvim moja lična priča i ja mislim da je meni zaista lepo ispalo što sam penzioner. Ja sam zadovoljan. Znači, lepo je i to čovjek da bude
potpuno zadovoljan sa svojim statusom. Pričamo o nekim sistemskim rješenjima koje nisu dobre. Pa naravno da nisu dobre. Koje nisu dobre, budemo iskreni potpuno. Neko se javlja, a ja bih samo vas zamolio da ugasite spravu koja se zove mobilni. Ugašen. Jeste, jel? Zato što je blizu te bubice pa kažu da nešto zuji tamo. Izgleda da nije. Eto, sad smo to rešili. Ajde sada vi, dobar dan, izvolite, odakle vi zovete? Dobar dan. Poštovanje, odakle zovete? Zovem iz Republike Srpske. Izvolite. Ja imam probleme jedno 15 godina sa hemoroidima. U mene je četvrti stepen, u stvari treći stepen. To što se dešava, posle svake stolice mi izađu. I moram vraćati ruku. Posle pranja ruku moram vraćati. Koristio sam nema kakve masti i radio sam sklerozu i ništa nije. Sad pitam doktora, kako je najbolje rješenje i koja metodom da se uradi? Vi svakako morate rešavati problem hemoroida. Taj vaš život je skopčan sa mnogim nedaćama u svakodnevnom životu, tako da nešto mora da se uradi. Malo kasnije ćemo pomenuti, operacija svakako dolazi u obzir, sklerozacija kao prolazno dobro rešenje je kod vas primenjivana bez trajnih efekata i nije bilo ni zaočekivati u ovako uznapredovnom stepenu hemoroidalne bolesti da sklerozacija reši problem. Ali svakako mora da se uradi nešto od operativnih metoda. Ja ću vam uvek preporučiti THD metodu koja ima mnogo, mnogo prednosti u odnosu na klasičnu metodu rešavanja hemoroida, ali ja mislim da ćemo mi detaljnije o tome možda za koji minut. Veoma brzo prelazimo na to. Naravno se nas tu spremio neka pitanja, ali ćemo možda tokom projekcije. Ovo traje 5,5 minuta. Sad pretpostavljam da ćemo da zaustavimo tu lampicu. Nemojte da nam palite. To jest vas molim da sad ne javljate sljedećih 5-6 minuta da bismo pogledali. Ja mislim da je to doktore, ako to ne bude, to onda je nešto veoma slično, ali ćete vi nama to da pojasnite. Za našu dragu i milu i obožavanu režiju, to je 3, piše HALRAR animacija THD metoda, sa malim znakom pitanja. Pa ćete nam pustiti to. Ima tu ček, samo vi pustite nama sliku, doktor će da nam priča o tome i vidjet ćemo u čemu su te prednosti. Evo, kreće film. Je to o čemu sam... Slično. Slično, jel? Ono što je važno, evo sad vi. Imam i ja ovo u poliklinici. Je tako? Radimo sve ovo. Evo, vidimo da se tu radi o jednom, je tako? Ovo je HAL metoda, da. Ovo je HAL metoda sa Bluetooth prenosom signala i evo ova plava tačkica je Doppler. A recite nam, u čemu je razlika sa THD metodom? Ovo je preteča THD. Ovo je preteča. THD je još modernija varijanta. Jeste. Ovo je doduše najnoviji aparat HAL-a gde Dopplerom traži odgovarajuću arteriju. To je poenta, znači... Poenta, da. Evo. Znači, i ova, kao i THD, koji je zaista moderniji... Od ovoga? Da. Poenta priče da se Dopplerom nađe arterija, nađe se mesto gde arterija puni venu. Evo to vidite da sada on ovde u ovoj metodi, znači, a kod THD-a je to sve isto, samo što je zaista modernija i konstrukcija aparata drugačija. Našao je arteriju i evo prilazi iglodržačem i on će podvezati tu arteriju, mesto gde se hemoroid puni. To se radi pod lokalnom anestezijom? Apsolutno. Evo vidite, to se radi pod lokalnom anestezijom. Pacijent odlazi kući. Sat, dva posle. Nema bolova? Evo, je li to podvezivanje? Jeste. Evo podvezana je arterija i... prekinut je dotok krvi. Opet vraćam na početak priče. To je jedino mesto u organizmu gde se arterija direktno uliva u venu. Kod cilj ovih procedura je da se identifikuje to mesto, da se podveže i da se spreči dovod glavnim stablom. Naravno da hemoroidi dobiju i preko drugih arterija, preko perinalnih, preko međice, ali nisu to tako snažne arterije. I uopšte, zato su ovo trajne metode rešavanja hemoroida. Vi rešite uzrok. A ne posledicu. Ne posledicu. Sklerozacija rešava posledicu. Znači, vi kad radite sklerozaciju hemoroida, vi neko sredstvo ubadate u proširenu venu da izazovete prolaznu upalu,
ali ne rešava tu uzrok. Krv će i dalje doticati. I krvariti i praviti te probleme koje ste pominjali? Prolazno bolje sa sklerozacijom, ne. Mi ćemo se potruditi da na sličan način nađemo baš ovako nešto. Postoji, doktore, animacija slična ovoj kada je THD metoda? Kako da ne, kako da ne. Nismo, možda smo trebali malo više da se družimo pre... Družit ćemo se, evo, počeli smo ovo lepo druženje zarad dobrobiti naših gledalaca. Princip je sličan, princip je sličan. I uopšte nije bitno koja je animacija, bitno je da se upoznaju... Da je suština, da se trajno rešava problem, da se nađe mesto šanta gde arterija ulazi u venu i da se to podveže. E, vidite ovde, toliko su uznapredovali hemoroidi da oni su već napoli. Kod THD metode i kod skala, naravno, posle podvezivanja arterije, može se sva ova sluzokoža vratiti. Mislim, to sad i da vidimo. Verovatno će biti u ovoj animaciji. Tako da se potpuno izmeni anatomija anusa, odnosno vraća se na nivo kakav bi trebao da bude pre bolesti. Ova sluzokoža koja je van, bit će gore. To ćemo sad uskoro i da vidimo, ali dok gledamo ove slike i dok se to ne dogodi, a dogodit će se, pošto sam gledao više puta ovaj materijal, kada otići kod lekara? Postoji neka crta do koje sam čovjek može nekako da kupuje, ne znam, faktu, da kupuje neke... Kupuje vreme. Vreme za lečenje. Mislite da onda otići kod lekara pod odmah? Pacijenti najčešće kod lekara dolaze kada se uplaše zbog krvi u WC šolju. To je ono strašno, misliš odmah, rak je u pitanju. Da. 90% pacijenta dođe strašno. Retko ko dođe kad na toalet papiru vidi krv, ali kada vide u WC šolji, isprskanu WC šolju, to je pakao. Šok. To je pakao. I evo vidite, sad je ovo upravo o čemu sam govorio, proširene vene se šiju i kasnije će sve to da se vrati prema gore, odnosno... Sad će to da se dogodi upravo u ovoj animaciji, samo što nije. Ali to jeste taj pristup. Sljedeći put kada se... Evo, to je taj moment kada će se sve vratiti. To je mukopekcija, znači vraćanje sluzokože na gore. Izvinite. Znači, pacijenti zbog krvarenja najčešće dolaze. Hoćete da kažete druge reči, ne opasnije taj 2-3 kapi na toalet papiru nego to... Drastično izgledanje? Redko kad je drastično krvarenje. Kad već pričamo o tome, redko kad drastično krvarenje i može da bude iz hemoroidi, pacijenta dovede kod doktora. Evo o čemu se priča. Znači, rekonstruiše se anatomija. Ovako treba da izgleda. A nije izgledalo tako. Ne, nije. Evo sad se to povuklo sve i izgleda potpuno glatko. I takvih ima najčešće 6 arterija. Kako vi to kažete, šant? 6 šantova, mada sam nalazio, kod muškaraca ima više. Nalazio sam i 7, 8, a kod jednog i 9 arterija, 9 šantova. Kako je to? Kako je to? Anatomija. Anatomija. Takva je anatomija. Ja praktično, koju god arteriju registruje aparat, znači ona ima značaj Doppler aparata, znači to je veliki protok. Koju god da registruje, ja je podvežem. Najviše sam ih našao 9. Nisam sa 10, nisam našao, ali 9 jesam. 6 je uobičajeno. I sve se saniraju. I sve vi to ako podvežete, ovu sluzokožu vratite gore i pacijent živi novi život. Trenutno mu olakšate život. Ja zaista bit će prilike, doneću vam fotografije kako, možda to nije mnogo gnusno pokazati pre i posle operacije. Ne, dogovorit ćemo se da mi sve što vi mene budete postavljaju, ja ću da spremim. Da ne bude krvavo, da ne bude ružno i tako. Pokazit ću ja sad nešto malo u vezi za lasera jednog. Laserske operacije, možda to je neka vjerojatno još starija metoda. Jeste, laser. Imam ja laser u svojoj poliklinici, ali ga ne preporučujem, zato što je laser slično što i sklerozacija. Aha. Ne, što i sklerozacija. Ja sam duboko ubeđen da je THD metoda suverena metoda. Ako bi se pozivali na iskustva sveta, THD je standardna metoda. To je ušlo standard, ja? Standardna metoda. Sve ostalo je nešto drugo. Klasična metoda u svetu je rezervisana samo za stanja koja se ne mogu rešiti THD-om. Naprimjer, uklješteni hemoroidi 4. stepena. Onda morate klasičnu operaciju. To je klasična operacija? Jeste. Pritom,
sve ove procedure što su napravljene, moderne procedure za rešavanje hemoroida, su napravljene tako da imitiraju klasičnu operaciju, da se postiže efekat klasične operacije, ali da je oparat brz, što u krajnjem slučaju je u interesu svih nas i pacijenata, a naravno i nekog sistema. Javljate se vi sada, dobar dan, i to odakle? Dobar dan, iz Beograda. Izvolite. Ja sam 72. spalila hemoroide. I nisam više se ni, mada sam osjetila da imam nešto, ali prilikom poroda, pre 72. sam operisala, 82. sam imala porod i imala sam nešto kad imam napon jak, nešto mi ispadne kao u vidu šake vena. A onda sam ponovo imala porod 93. i da su se svi doktori oko mene skupili i gledali, u mene je bilo kao šaka, tako mi je to. I uzem, dali su mi papir, povratila sam unutra i više mi se ne pojavljuje. A oko, imam, kad imam stolicu, ponekad imam, izađu mi ovako mali ovi hemoroidi. Nekad imam često stolicu i baš onako da ne mogu da zadržim, a nekad imam stolicu možda svaki treći dan. Kako, kad? Recite mi vaše pitanje. Moje pitanje je što trebam da radim sa tim što imam tako velike te bolove. Nemam bolove, nego što znam da imam kao šaku nečeg tih hemoroida, skupljenih tih vena, valjda skupljenih unutra dobro. Unutra. Hvala vama na uključenju i na pitanju, doktore. Potrebno je da odete svakako na pregled kod nekog od hirurga koji se bavi ovom patologijom. Apsolutno to treba napraviti anoskopiju, a mislim da ste pominjali da nešto stolica nije u redu. Čas je tvrda, čas je nije tvrda. Mislim da ovako na neviđeno da je, tu ima indikacija da se napravi i pregled debelog creva kolonoskopija, tako apsolutno nemojte izbjegavati, potrebno je to da se uradi. Potrebno je. Vremenska prognoza je pred nama, pogledat ćemo kako je vreme, možemo da očekujemo uključenje Laste, pa se vraćamo ovde nazad u studio i onda ćemo nastaviti priču sa našim dragim doktorom Draškovićem. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. U Srbiji toplo, za ovo doba godine samo će na severu biti malo svežije. Tokom jutra i pre podneva biće pretežno sunčano. Sredinom dana u severozapadnim i zapadnim, a krajem dana i tokom večeri i u ostalim predelima na oblačenje sa kišom, ponegde sa pljuskovima i grmljavinom. Duvaće slab do umeren jugozapadni vetar koji će tokom dana biti u skretanju na severozapadni. Najniža temperatura od 5 do 10 stepeni, a najviša dnevna od 10 stepeni na severozapadu do 20 stepeni na jugoistoku Srbije. U Beogradu toplo, pre podne sunčano, uveče će biti uslova za kišu. Najviša dnevna temperatura do 14 stepeni. U sredu sunčano, ali svežije. U četvrtak toplije, ali uz naoblačenje sa kišom, krajem dana sa snegom. Uslova za susnežicu i sneg biće u petak ponegde i u nižim predelima. Duvaće umeren do jak severozapadni vetar, krajem dana i tokom večeri razvedravanje, a vetar će biti u slabljenju. Najviše temperature od 4 do 10 stepeni. U subotu umereno oblačno i osetno toplije, uz jak na udare i olujni, južni i jugozapadni vetar. Najviša temperatura do 18 stepeni. E pa dobro, sada smo ponovo u programu i imamo Lastu, je li tako? Dobar dan, izvolite. Tako je, dobar dan vama i vašim gledalcima. Danas se saobraćaj u Lasti odvija u skladu sa redom vožnje za radni dan utorak i ukupno je angažovano 511 autobusa kojima je planirano da se obavi 5342 redovna polaska u svim vidovima saobraćaja, gradski, prigradski, međumesni i međunarodni, i prema informacijama koje dobijemo od dispečerskih službi svih poslovnih organizacija i radnih jedinica Laste, do sada su polaske i obavljeni bez zastoja i bez nekih većih kašnjenja i nadamo se da će tako biti do kraja radnog dana i da će planirani red vožnje biti apsolutno ispoštovana. Nema razloga da kao ne bude, s obzirom da su vremenski uslovi idealni, svi putni pravci su
prohodni ima, a naravno dovoljno raspoloživ kapacitet za sav ovaj redovni prevoz, naravno i za vanredni ukoliko su, kaže, potreba, mada pretpostavljam da neće biti potrebe za tim s obzirom da je sredina radne nedelje i uglavnom vanredni polazak ima za dane vikenda, kraj nedelje i tako dalje. U međunarodnom saobraćaju također funkcioniše u skladu sa rednom vožnje, nema većih zadržavanja na graničnim prelazima, u prilog tome autobus iz Liona je stigao oko 7 časova, a autobus iz Pariza očekujemo popodnevnim časom oko 15.30, iz Ljubljane oko 17.15, jutarnji je stigao naravno oko 6 časova, iz Splita oko 8.30, iz Rijeke Požega autobus stiže oko 20 časova. To su neki dolasci, a od većih evropskih gradova danas imamo polaske za Pariz u 13 časova, zatim za Švajcarsku linija Beograd-St. Gallen-Cirih u 20 časova i oni u običajni polasci za Crnogorsko primorje koji se vraćaju tokom cele godine van sezone, što bi se reklo Beograd-Kotor u 12.30, Beograd-Herceg-Novi u 23, zatim Beograd-Ljubljana u 8 i u 21, Beograd-Split u 20.30 i tako dalje. Naveo sam neke polaske, a sve ostale detaljne informacije o polascima, dolascima, cenama i sve drugo što zanima vaše gledalce, naše putnike i sve ostale sugrađene, pored svih vlastinih telefona, autobuskih stanica, dispečerskih službi, poslovnica i svih ostalih, najjednostavnije, najbrže, a usput i besplatno putem fiksne telefonije tokom svih 24 časa na broj 0800-334-334 mogu se dobiti sve potrebne informacije. Putnicima i voznom osoblju koji kreću na put želimo srećan put i udobnu vožnju, vama lep i prijatan dan i još jednom srdačan pozdrav iz Informativnog upravljačkog centra saobraćajnog preduzeća Lasta Beograd. Hvala puno zaista na ovom izveštaju, kratak, jasan. Apelujemo na sve vozače, gde god da ste, da li ste na moru, da li ste na planini, da li ste u Beogradu, da li ste u nekom drugom gradu ili na selu, dakle, vodite računa, jednako je opasno kad sedete u kola, vežite se zbog sebe i zbog drugih, upalite svetla, ne palite svetla da biste po sunčanom danu bolje videli, nego da bi vas bolje videli, doktore, tako, i fokusirajte se na vožnju. I nikad punom bešikom nemojte voziti kola. Što? Zbog eventualnosti udesa, bolje da je bešika prazna. Stvarno? To je mala bomba, kesa, puna voda. Nikad, eto, još jedan argument više da budete, stajete na te, ja ne volim to da stanem, kad krenemo negde na more, pa kad neko mi kaže, ja moram, ne mogu, neću baš da ti stanem, što to nisi uradio kod kuće? Greška. Iz više razloga i više djeva. Ja iskreno kažem, doktore. Pa naravno. Kad neko hoće da mi stane, pa štećeš, pa sad sve ove ponovo da pretičem, pa ne dolaziš u obzir. Stanite, dakle, evo, doktor, iz ovog ugla, kad pogledate, bolje prazna nego puna bešika i ostale stvari, tako, bolje se da se čovjek olakša u svakom smislu. I zbog hemoroide, bolje da izađete malo, da prošetete. Da se prošetete malo, tako. Ajmo sad ovako, ono što ne volimo, tema koja je manje, priča koja se ređe ide ili kako god hoćete, jeste odlazak kod lekara sa mogućnosti operativnog zahvata, bez obzira da li je to ovakav ili onakav, operacija, ali upravo od ovoj metodi o kojoj ćemo pričati mnogo više u sljedećem druženju, THD metoda, koliko se dugo ostaje u bolnici, odnosno kod lekara, koliko je čovjek posle toga van nekih radnih sposobnosti, kad može se vratiti normalnom životu? Da vam kažem, tu je nesumnjivo velika razlika između THD metode rešavanja hemoroida i klasične operacije. Nesumnjiva je razlika u dužini oporavka. Nesumnjiva je razlika i u načinu na koji se ta operacija radi. Evo, samo ću vam reći, THD se radi u lokalnoj anesteziji sa analgosedacijom. Tamo u Rimu gde sam ja to učio, radi se samo u lokalnoj anesteziji. Ali mislim da je malo nehumano bilo koga staviti u ginekološki položaj, ulaziti ovim instrumentima, da čovjek pritom sve vreme potpuno budan, svestan. Mislim da je ta analgosedacija... Što to znači? Analgosedacija, znači prisutan je anesteziolog, analgezija, sedacija, da mu malo da spava, sedira ga, ne vodi ga, ne dobije on anesteziju. Ne. To je anestezija, hajde da pojedem, da budem banalan, ona koja se najčešće koristi, odnosno koja se koristi kod kiretaža. Dok traje kiretaža, ništa ne boli, nisi ničeg svestan. Neposredno posle. Ustaneš, hodeš kao da ništa nije bilo i zaboraviš šta, ničeg se ne sjećaš. To je vrsta anestezije u kojoj se radi THD. I posle toga, kod nas u poliklinici, mi ih zadržimo sat, dva vremena. Samo?
sam da i svojim nogama odlaze kući. Obavezno sutra treba da se jave meni na mobilni telefon oko 10-11 i to je to. Nema bolova, kod klasične operacije, to je sad velika, govorim samo ono što je mnogo različito, veliki su bolovi prisutni, nema ovde kod THD, nema sečenja, nema rana. Čim nema sečenja, nema bolova? Nema bolova, nema rana, tako da je oporavak vrlo brz. Ja, dosta je pacijenata se javilo, već sutradan sam posla. Doktore, ali... doktore, ono što je sad strašno važno, svi će me pitati i dobit ću veliku grdnju ko ne kažemo gde se nalazi poliklinika dr. Drašković u Beogradu. Verovatno će mnogi želiti da se informišu i pozvaće vas se, odnosno pozvaće vaše saradnike. A dobro, nalazimo se kod hrama Svetog Save u Braničevskoj ulici, broj 13. Braničevska 13, zapamtite, Beograd, Braničevska 13 i dajte mi bar jedan telefon. 344-344-8541. Ajmo još jednom, 344... 4-8-5-4-1. Zapamtite ovaj broj telefona, 344-8-5-4-1, nećemo vam davati 100 telefona, dovoljno da zapamtite ovaj jedan, Braničevska 3... 13. 13, pardon, i onda, pa još sam ja početnik u ovoj priči, pa ću da naučim sve. Ali 13 je srećan broj. 13 je, u ovom slučaju 13 je srećan broj, doktor, hvala vam puno. Hvala vam. Vrlo brzo vidjet ćete, pratite društvene mreže ili najave ovih emisija, pa ćete da na vreme znate kada je doktor ponovo sa nama, a onda ćemo naravno nastaviti u sličnom maniru, tako. Uz vaša pitanja i uz pojašnjenje nekih drugih stvari. Sa zadovoljstvom. I do vesti, a onda o medu.